Pozdrav dragi moji, evo kuvala sam džem od aronije. Zašto volim aroniju? Pogledajte, svako jutro dok imam aronije ja doručkujem ovako nešto. Mlijeko ili jogurt, svejedno, uz pahuljice i 2-3 kašičice džema, to je nešto izvanredno. Malo semenki nekih bilo kakvih, ponekad stavljam bundevu, ponekad stavljam suncokret, nekad orašaste plodove, ponekad malo i voća dodam, ali u svakom slučaju ovo je kombinacija divna. Zaista ukusan slatkiš. Evo počela sam da kuvam. 1,6 kg sam imala aronije. Vrijeme je da se čiste zamrzivači, pa eto. Vrijeme je i da se napravi džem od onoga što imamo u zamrzivaču. Dodala sam 400 g šećera na celokupnu tu količinu, 1 vanil šećer i 200 g vode, vidjeli ste na početku. To je zbog toga da bismo lakše ovu aroniju kasnije izmiksali, što ćemo uraditi posle 10 minuta kuvanja. Znači, promešamo ovaj šećer, vanilu i vodu i kad se bude dobro, kad se prokuva jedno 10 minuta, uzmemo blender štapni i potpuno ga sameljemo. Evo sad smo ga znači potpuno izblendali i možemo da ga kuvamo. Kuvanje će trajati sve dok se potpuno džem ne zgusne, a vidjet ćete na kraju kako ćemo to provjeriti. Za sad mešamo prilično, zavisno od toga koliko vam je plod sitan i koliko ima mesa, koliko vode, zavisit će i dužina kuvanja, ali kažem otprilike 40 minuta bit će sve gotovo. Evo, ovo je možda 10 minuta tek kuvanja posle blendanja. Treba malo strpljenja. U međuvremenu da vas pozovem da zapratite moj kanal ukoliko vi još niste. Potpuno je besplatno i možete pronaći dosta zanimljivih recepata. Uglavnom se baziram na jela koje se jednostavno prave, a što se tiče slatkiša uvek sam za neke brzinske varijante koje se mogu začasno praviti i vidjet ćete na mom kanalu, pronaći ćete u playlistama različite vrste hrane koju možete gledati. Ima i veganskih recepata dosta i vegetarijanskih naravno, to jest posnih. Evo, džem je već pri kraju. Nisam stalno mešala, povremeno sam, ali izgleda na ovom snimku kao da stalno mešam zato što je dosadno snimati šerpu u kojoj se ništa ne događa. Evo, pogledajte, već je kraj. Kad mešamo ovom varječom, kašikom, ako uspemo da razdvojimo masu da se vidi dno kao što se sada vidi, to je kraj. To je to. Sipat ćemo vruće tegle. Obično kad kuvam džem, u isto vrijeme stavim tegle u mašinu da se operu. Bez obzira što su čiste, ali tom prilikom se sterilišu, da tako kažem, i ponovo se zagreju i sad vruće tegle, vruć džem, sipam vruć džem u vruće tegle i napravit ćemo nekakvu pasterizaciju, jednu vrstu pasterizacije. To jest, prevrnut ćemo tegle tako kad ih potpuno napunimo, pa će ona vrela masa da dođe na dno i na taj način napravit će vakum unutar tegle, naravno ako teglu svaku dobro zatvorimo. Negde pred kraj kuvanja dodala sam sok od pola limuna, što nisam baš snimila, ali da znate. Evo sad ovako, znači dobro zatvorimo, obrišemo tegle naravno, posebno oko poklopca da bi dobro prionuo, onda prevrnemo i to je to. Kad se ohlade, gotovo je. Ovo je moj omiljeni doručak, a inače ovaj džem je kombinacija fantastična za palačinke, da se doda uz neke druge voćne sastojke, šlagove i tako dalje, kako već volite da jedete palačinke. Kao što vidite, džem se lako pravi, posebno kad se radi sa malim količinama voća. Nema razloga
ne napravimo sebi užitak u konzumiranjem ovakvog jednog džema. Prijetno i hvala na gledanju.